Naša Australijo, srećan praznik Svete Trojice. U vikend izdanju Vesti pročitajte. Predsednik Srbije razgovarao sa Lajčekom u Beogradu. Kako se Spasovdan proslavi u dijaspori? Da li Australiju čeka nuklearna budućnost? Koliko košta izgradnje metro u Melbourneu? Kako protiče evropsko prvenstvo u fudbalu? I još mnogo toga. Tražite Vesti u svim većim novinarnicama širom Australije.